Ovo je YouTube kanal i deo projekta Alpha Pisces. U današnjem videu pričat ćemo o vodenim Venerama. Venera u raku, Venera u škorpiji, Venera u ribama. Venera u raku je najkomplikovanija i najemotivnija Venera od svih. Žene sa Venerom u raku su žene koje imaju omiljeno ćebence u koje se umotaju i gledaju TV. One često izađu na ulicu sa nečim što podsjeća na to njihovo ćebence. Vole da budu ušuškane i zaštićene i često se zamotavaju tako neke vunene šalove i rolke, sve što izgleda kao da ih štiti. Vuneni kardigani, veliki pleteni džemperi. U popularnoj astrologiji neko ko važi za otelotvorenje ženstvenosti Venere u raku je Liv Tyler. Što se tiče boja, njihove boje su srebrnkasta boja mesečine, pošto rakom inače vlada mesec. I prljavo roze, recimo, isto tako neke pastelne, ali ženstvene boje. Žene sa Venerom u raku, kad hoće da izgledaju seksi, one se obuku kao one pin-up zvezde. Takođe, ovim ženama donosi sreću garderoba sa etno motivima na sebi. Znak raka vlada primorjem, plažama, tako da ove žene isto mogu da u nekom letnjem periodu nose neke detalje koje podsjećaju na more, tipa školjke. Jer generalno ovaj znak raka vlada tom primorskom atmosferom, mornarskom, da kažem. I onda ovim ženama takođe donosi sreću i garderoba sa onim mornarskim, marinskim detaljima. Rak je znak majki. U astrologiji deo tela koji predstavlja znak raka su grudi. Stoga, bitno je da ukoliko vam se dopada muškarac koji ima Veneru u raku, da imate raskošne grudi, ali ne očajavajte. Sve i da nemate, uvek možete to nadomestiti nekim lepim brusom koji je lepo oblikovan, push up ili tako nešto. Muškarci sa Venerom u raku idealnu ženu zamišljaju kao neku domaćicu koja se strava snalazi u kuhinji. Svaka vodena Venera jako lepo može da iznese čipku. Za Veneru u raku dobro je da ta čipka bude baby roze boje ili nekih pastelnih tonova. Ženama koje imaju Veneru u raku na sastancima mogu donositi sreću biseri. Venera u škorpiji je veoma misteriozna i tajanstvena. Njihovu ženstvenost najbolje ističe garderoba koja je tamnih boja, poput trule višnje ili crne. Kada je u pitanju šminka, Venera u škorpiji voli naglašene oči, jer time pojačava efekat svog zavodljivog pogleda. Venera u škorpiji je najseksipilnija Venera. Te žene su femme fatale zodijaka. Generalno ove žene jedine umeju da isfuraju onaj gotik fazon, a da ne izgledaju kao Martish Adams, pošto dosta žena ugasi sebi svaku šansu da deluje interesantno kada počne da forsira to mračne te detalje, a ove žene sa Venerom u škorpiji to umeju da iznesu. Ove žene, pored žena sa Venerom u jarcu, mogu da iznesu i ženska odela, da izgledaju elegantno i moćno u njima. Njihovi materijali su koža, crna čipka, takođe ona ogrlica kao oni čokiri što se nose sada su isto njima bolje stoje nego svim ostalima. Bitno je reći, ako vam se sviđa muškarac sa Venerom u škorpiji, to su muškarci koji ne vole njanjave žene. Vole crnke sa prodornim pogledom. Interesantno, žene sa Venerom u škorpiji ne nose mini suknje. One vole duge suknje sa nekim izazovnim dekoltejima i šlicevima. Šta god da obuče na sebe, Venera u škorpiji bi trebala da uvek ispod toga ima seksi veš. Žene sa Venerom u škorpiji poseduju neverovatne kolekcije donjeg veša. Savremeni simbol seksi pila Venere u škorpiji je Anne Hathaway. Venera u ribama je najromantičnija, najbajkovitija i najnežnija Venera. Žene sa Venerom u ribama uvek imaju neke romantične frizure koje su kao ono kao iz bajke. Žene sa Venerom u ribama često umeju da se obuku kao bukvalno prave princeze. Ne izgledaju nikad previše kitnjasto, previše šareno, previše ženskasto, zato što jednostavno to je kao deo njih. Što se tiče boje, njihove boje su sve što je između plave i zelene. Znači sve što je boja vode, boja mora, sve što se tako preliva, svaka tirkizna nijansa, sve što svetluca,
sve što ima tako boje mora i okeana, boje vode u stvari. Žene sa Venerom u ribama nikada ne izgledaju zavodljivo u standardnom smislu, one su više nekako suptilno zavodljive. Vole sve što odeću koja im omogućava da se kreću, ne vole uske stvari, vole da se obuku nešto što je kao džak, a uvek deluju prilično ženstveno u tome. One da obuku džak, izgledaće ženstveno u njemu. Ne vole pretrano usku garderobu, ne vole jasne krojeve, ne vole, više vole tako nekakve lepršave suknje od tila. Da, one često vole, riba je kameleon zodijaka i riba često voli da se sakrije, da se utopi u okolinu. I onda ove žene često nose naočare za sunce, one crne, kojima kriju bukvalno svoje, kriju emocije, kriju oči od drugih ljudi i često imaju kosu preko lica, bukvalno konstantno pokušavaju da se sakriju iza tamnih naočara, kose preko lica. To su izmislili oni, onu šiške preko jednog oka, to je izmislila Venera u ribama. Interesantna predstavnica Venere u ribama je Kristen Dunst. Venera u ribama je kameleon zodijaka i one su muze kreatorima i dizajnerima. One uživaju da nose nežne materijale, cvetnih dizajna i pastelnih boja. Takođe vole garderobu koja je lepršava i transparentna. One vole i maxi suknje i haljine. Ukoliko im se dopada muškarac sa Venerom u ribama, oni vole da budu heroji. Stoga slobodno možete da preuzmete ulogu dame u nevolji. Što se tiče muškaraca sa Venerom u ribama, oni su isto tako bajkoviti i neophodno im je da u svakodnevnom životu imaju neko naučno fantastično dešavanje ili nešto potpuno suludo, da ne bi bukvalno umrli od rutine. I onda možda najlakši način da zainteresujete muškarca sa Venerom u ribama je da mu ispričate neku suludu priču u vezi sebe, tipa da ne znam, radite za CIA-u ili da ste vanzemaljac, znači što luđe to bolje, jer onda ćete imati njihovu nepodeljenu pažnju. A sve što je normalno, sve što je, da kažem, svakidašnje njih, apsolutno ne zanima. Ovim videom je završen serijal o planeti Veneri. Što se tiče sledeće planete koju ćemo raditi u serijalu, verovatno će to biti mesec, ali može da se desi da umeđu vremenu i obradimo neke druge teme, tako da vidimo se, ja se nadam uskoro.